Dobar dan, dragi Uroše. Dobar dan, Sanja, evo mi smo ko zapete puške. Evo samo Jefta još malo da nam se približi, pošto gledamo da se ukadriramo svi ovako lepi, kao upisani. Dobar dan. Rock and roll, vidiš ti te rockerke, to je sve spremno da nam ispriča jednu životnu rock and roll priču. Ali kad kažem rock and roll, mislim na onaj bazičan, znaš, onaj baš onako što ide u seksi drogu, jel? Beatlesovski. A ne taj došao posle. Ne taj, nego je baš onaj film. Muzika. Znaš, muzikalni, melodija, pesma, strofa, refren i kao riff, to je ta vrsta rock'n'rolla o kojoj ćemo danas pričati na talasima Studija B u okviru radio podešavanja. Vladimir Jeftić i Damjan Dašić su moji gosti iz benda Magic Bush. Vi ste, onako, ljudi vas možda znaju, verovatno i možda ne, pošto svirate bubnjeve, nekako bubnjare ne viđaju baš toliko često. Damjan, do duše, ti si se pokazao i u producentskim vodama i za gitarom i za mikrofonom, a Jeftu znamo iz sastava Sinestezija, tebe iz Deep-playa pa nadalje. Od 2000-te pa na ovamo. Pa da, bilo je svašta. Replay, Pressing, Rubber Soul Project, Reunion ovih vampira zadnjih, ne znam. Svašta nešto. Evo sad je upravo rekla, kao pitala je koja vrsta rock'n'rolla, pa smo našli neku konstrukciju koja je najbliže opisala ono što Magic Bush svira. Dakle, vi negujete zaista taj neki kako bih rekao, osnovni, bazični rock'n'roll zvuk, jel da? Brit rock, preciznije, ali tako je, to je to. Rock'n'roll, bazično. Ako kažemo Beatles, onda šta možemo drugo? Tako, u tom pravcu, da. Ako kažemo Beatles, odmah za tim idu i T-Rex, i Bowie, i ono sve do, ne znam, kao Verve, Radiohead, Oasis, Blur, pa ne znam, do sad Arctic Monkeys-a, Mike Skane-a i ne znam, Last Shadow Puppets-a, na primjer. Sve to volimo i sve to utiče na ono što mi smišljamo i sviramo. Dobro, sastav postoji nekoliko godina, objavili ste debi album, sad ne znam dok se stiglo sa formatima i da li album ikada ugledao svetlost dana u fizičkom izdanju ili samo u digitalnoj formi. Snimali ste ga u studiju Ost kod, je tako? Jeste. Kod Olivera Jovanovića i prosto je album na engleskom jeziku onako bio poprilično osveženje u trenutku kada se pojavio, ali nakon toga nekako ste začutali što se tiče neke medijske promocije. Pa evo, dugujem jedno objašnjenje u vezi sa tim. Većina ovih stvari koje si rekao je tačna, s tim što se album u stvari nije pojavio. Mi smo napravili ono album da bude najčuvanija tajna. Koliko je to moguće? Koliko je to moguće. Snimili smo album i odlučili smo da bude u tajnosti. Šalim se. Desilo se to da je album snimljen u toku 2015. godine i onda u jednom trenutku se postava koja je svirala na toj ploči prepolovila iz nekih bitnih razloga, odnosno životne okolnosti su nas malo raznale na različite strane i onda smo kao nastavak je usledio kada su u bend došli Jefta, koji sedi pored mene, s kojim sam ja radio na snimanjima dve ploče grupe Sinestezija i novi basista naš Ivan Stanković i sad smo kao tu postavu negde ovog leta uspeli da kompletiramo i počeli da sviramo. Album će se pojaviti vezan opet za studio. Postoji jedna priča, to je da će pod okriljem studija i jedne marketinške agencije koja se zove Superscript nastati jedna nova diskografska kuća koja će se zvati 4-4 ili 4-4 Production ili 4/4 i 4 kvotera. I za tog izdavača ćemo mi izdati svoj prvi album. Konačno će se taj album pojaviti, a mi smo u stvari već ušli u fazu snimanja drugog albuma, tako da može da se desi da do negde kraja ove godine mi izbacimo i drugi album. Ovdje sve pitam i zato što je u trenutku delovao da je to samo projekat koji će tako da se, kako bih rekao, pod navodnicima zapljune u izdavačkom smislu, pa da nekako život njegov nadalje bude doveden u pitanje, ali dobro je da ti planovi stoji, da prosto su stvari se dešavaju možda sporo, ali dostižno. Jefto, ti si svirao u Sinesteziji, odatle datira vaše poznanstvo, bend koji je blizak zvukom onome što sviraš, što svira sastav Magic Bush, a negde i delite interesovanja po pitanju muzike generalno
tom producentskom, muzičarskom smislu. Kako se osjećaš u ovom sad okruženju i posle onako jedne pauze u branši? Da. Jefta je želeo da se oproba u nečemu drugom, ali ipak ne može pobeći iz ove kožne jakne. Da. Pa ovako, pre svega... Juri ga sve. Da, pre svega dobro se osjećam što se uopšte bavim muzikom, jer to naravno najviše volim. A šta znam, što se tiče sinestezije, to je bilo lepo, radili smo, jeste tačno da sinestezija imala taj neki brid zvuk, ima i dalje, to radi i Magic Bush, doduše sinestezija na srpskom, Magic Bush na engleskom, nije važno. Na kraju krajeva u samoj ekipi se odlično osjećam, zato što su to ljudi s kojima sam sarađivao, rekli smo s Damjanom, a isto tako i Ćakija, koji svira gitaru u Magic Bushu, znam od ranije i on je, ja mislim, čak i nešto pomagao oko nekih snimanja sinestezije. Bio je tu u svakom slučaju, bio je prisutan, tako da se znamo. Ja ti ovde kao manje nekako ili više uzbudljivo u smislu nekog odnosa, mislim, ne želim sad da umanjim ničiju vrednost, ali prosto možda ovde imaš nekako drugačiju formu, čini mi se, nego što je sinestezija bila onako malo, kako bih rekao, agresivnija u izrazu pod navodnicima, ali direktnija i neko mladalačkija, ovde onako su, sad znam da je Damjan tu u iskusnijim si rukama. Da, tačno sam pretpostavio šta ćeš da kažeš. Pa šta znam, nisam razmišljao o tome. Se opiraš ili se prepuštaš? Ne, jednostavno smo legli, kako bih rekao, znači znamo se dugo, stvarno vrlo jednostavna saradnja, gde nema puno muke, super je, šta znam, ne znam šta bih rekao, ne razmišljam puno o tome, jednostavno radimo, pravo ti kažem, nemamo ni vremena sad nešto da kalkulišemo i razmišljamo kako se ko osjeća i šta, nego jednostavno sve ide i... Da. Ne mogu ja da objasnim, pošto sam ja sam o tome razmišljao kad sam ga zvao. Samo da kažemo našim gledalcima da su bili u prilici da vide deo spota Once in a Lifetime, koji je zabeležen uživo. Samo da kažem, to je snimala, kad si već pomenuo D-Box ekipa, snimali smo na Višoj elektrotehničkoj, pa čisto da pomenem i pozdravim ekipu koja je to radila. Ali apropo jeftinog bivstvovanja u našem bendu, ja sam još kad smo radili na albumu Sinestezije prepoznao njega kao momka koji ogromnu energiju ulaže u to čime se bavi, a i ja tako funkcionišem, što će reći da to je jako dobro kada imaš saradnika te vrste u bendu. I onda to znači da kao, ne znam, mi smo sinoć birali fotke za sajt do 1:30 i jutro smo se čuli da idemo na radio i vidjet ćemo se popodne na probi i sve to uklapamo sa nekim svojim obavezama i meni strašno prije kada mogu da radim sa takvim ljudima. Lepo. Neizbežno je pitanje vezano za Best Beat, kao svojevrsnu regionalnu atrakciju, sastav koji takođe ti predvodiš i zadužen si za njegovo postojanje i za njegovo funkcionisanje. Best Beat je inače, kao što rekoh, regionalna tribute atrakcija, sastav koji svira pesme benda The Beatles na vrlo upečatljiv i verodostojan način. Koliko se to kosi sa aktivnostima Magic Busha i prosto čini mi se da iskustva koje imaš iz Best Beata, iz Vampira, iz Freeza, odnosno Briza, izvinjavam se, da prosto, može i Freeze, da prosto se ovde prelamaju i da je teško nekako izdvojiti sve kao nešto baš onako prepoznat. Mislim, sve su to tvoji radovi koji imaju jedan jedinstveni pečat. Da. Pa jeste, ovo je sad pokušaj da izađeš iz toga. Zapravo izađem iz toga. U stvari, često me pitaju pa kao kako to, pa to utiče na nešto, ali mislim, rad u bendu kakav je taj Beatles Tribute Band, to je kao pozorišna predstava, ti uđeš u ulogu, obučeš kostim, frizuru, pričaš tekst koji je napisan za tu predstavu. I prosto ne vidim, znaš, to je kao glumac koji igra i komediju i dramu i to, mislim, nekako sve meni Dobro. Da li su Magic Bush turneje toliko živahne kao i za Best Beat ili pretenduju da budu? Tek smo krenuli. Da, pitao si da li se preklapamo kako se uklapa sad Magic Bush i Best Beat. Pa evo, mislim, ne znam, mogu samo da dodam da se savršeno uklapaju i da je to negde bila možda ideja na samom početku kada se ova nova ekipa Magic Busha formirala. Sarađujemo dosta, u smislu da Vlada koji svira gitaru kao John Lennon u Best Beatu radi kao tonac
u Magic Bushu, ja radim u Best Beatu kao tehničar, pomalo oko organizacije, pomogli mi takve stvari, tako da jednostavno Kako super se funkcionišete slaže u ekipa. tom autorskom smislu, kad pričamo o bendu Magic Bush? Dakle, vi tu svirate autorsku muziku, bez obzira da ako to nekom se učini kao poznato ili ima priznak. Ono što je bilo od samog početka ideja jeste da svako treba da komponuje i da prilaže sve što je u mogućnosti da priloži za bend i mi smo tako krenuli, tako smo koncipirali taj rad. I evo i sad za drugi album opet svi pišu pesme i opet će svi učestvovati u snimanju i mislim evo kao snimili smo prvih 5 pesama i ne znam, Jefto odsvirao na 4 pesme bubanja, onda je bilo na zadnje pesmi, ajde kao ti ovu zadnju. I mislim prosto je to tako, isto će tako biti ja krenem da sviram gitaru, onda kažem Čakiju, ajde molim ti ovo i tako. Multi-instrumentalisti okupljeni na jedno mesto pod okriljem benda Magic Bush. Meni je zaista nekako krivo što već 2 godine nikako da se aktivnije i glasnije za vas čuje, ali evo vreme koje dolazi će učiniti da se za Magic Bush čuje i zna. Posetite klub Fest u Zemunu kog februara? 2. februara. U četvrtak 2. u 21 čas počinje naš koncert u Beogradu, prvi zvanični. Eto prilike da vam to bude startna pozicija za Fun Pit na koncertu benda Magic Bush. Budete dakle 2. februara u klubu Festa, mi ćemo nastaviti razgovor sa našim gostima, Draga Sanja. Hvala i pozdrav gostima. I tebi naravno, Uroše.